Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o tome u kakvom je stanju privreda u Srbiji, kao i o procesu privatizacije, ali i o razvoju malih i srednjih preduzeća. Moj gost večeras, gospodin Dragan Stevanović, državni sekretar u Ministarstvu privrede. Dobro večer, dobrodošli. Reče, bolje vas našao. Evo, ja bih odmah da krenemo od tih privatizacija, to je nešto što ovako najviše zanima građane. Dokle se stiglo sa tim i kada će biti okončan proces privatizacije? Da li je realno do kraja godine? Nije, naravno da nije realno, ali je jako važno da se mi kroz brojke, kroz podatke i rezultate u procesu privatizacije krećemo upravo u onom tempu, dinamici i u onom obimu koji smo zaista 2014. odnosno 2015. godine po usvajanju novog zakona i obećali. Privatizacija sasvim sigurno u Srbiji dobija mesto koje objektivno zaslužuje. O njoj se sve manje priča. Govori se naravno u kontekstu privatizacije najvećih državnih preduzeća koja su u principu predstavljala najveći problem za budžet i za javne financije ove države, shodno činjenici da 12 ili 13 godina niko se ozbiljno time nije bavio i to je služilo za jedno političko potkusurivanje i jedan izborni rezultat glasova za stranke na vlasti. I danas polako privatizacija postaje tema o kojoj se sve manje govori jer se sve više bavimo kreativnim stvarima. Podsjetiću vas da smo na početku vlade premijera Vučića tada najavili da ćemo polako iz dominantno jedne ružne i neukusne, nepopularne priče privatizacije, restrukturiranja, završetka tog nekog odvratno, ako mogu tako da kažem, nasljeđa, polako da izlazimo u priču kreativne ekonomije, ekonomije u kojoj ćemo se baviti rastom, subvencijama, podsticajima, malim, srednjim preduzećima, unapređenjem poslovnog ambijenta, rastom i skokom na doing business listi i tako dalje. Danas se to zaista i dešava, ali kroz brojke kada govorimo o privatizaciji, to ovako izgleda. Mi smo nasledili portfelj od 550-560 preduzeća koje nisu bila privatizovana, od toga 160 i nešto njih je bilo sa oznakom R, odnosno takozvano restrukturiranje i činjenica da su bili zaštićeni od svakog vida naplade, napada i tako dalje. Danas zaštite ni za jedno preduzeće nemaju u portfelju naše ministarstva je ostalo svega 144. Da, to sam htjela da pitam koliko njih čeka vlasnika. Tako je. 144 preduzeća, što ne znači da će sva ova preduzeća naći nove vlasnike. Ako mogu da bude malo jasniji, mi očekujemo da kraj godine u našem portfelju ostane negde nešto oko 100 preduzeća. Zašto ne očekujemo vlasnike za sva preduzeća? Ne očekujemo ih zato što su preduzeća prilično destruisana. Neka od tih preduzeća fiktivno postoje, neka od tih preduzeća gotovo da nemaju nikakvu delatnost, imovina, poslovanje i sve što čini ta preduzeća je potpuno uništeno, nepopularno, devastirano i to niko neće da kupi. I izgledno je da će perspektiva tih preduzeća biti stečaj, kao i za 270 i nešto preduzeća koja smo do sada poslali u agenciju za licenciranje, odnosno poslali u portfelj agencije za stečaj, jer verujemo da je to jedini spas i izlazna strategija za ta preduzeća. Za tu imovinu, šta god da predstavlja imovinu tih preduzeća, to će se pod najpovoljnijim uslovima ćemo to ponuditi potencijalnim kupcima. Oni će to kupiti i ta imovina više ne može da služi kao, ne znam, jemstvo ili hipoteka za neke kredite, kao što je to bilo u periodu dosovske vlasti. To će sada da služi da se ili sruši do temelja i tu započne neki novi biznis ili neka nova lokacija, koristi se lokacija, ili će se kroz rekonstrukciju, adaptaciju i sanaciju tih objekata novi vlasnici početi ozbiljno baviti istom ili nekom novom delatnošću na tom mestu. Ukoliko uspemo da ovu brojku do 100 dostignemo do kraja ove godine, mi ćemo zacrtati, odnosno ostvariti zacrtani cilj na početku 2017. godine, i onda ćemo u principu dobiti šta? Portfelj od stotinjak preduzeća koja nisu zaštićena, ona koja rade i koja funkcionišu pod apsolutno tržišnim principima, bez bilo kakve zaštite, plaćaju svoje obaveze, naplaćaju svoja potraživanja, bore se za opstanak za tržište, za svaki šer na tom beskrupuloznom danas tržištu i dok god budu mogla po tim uslovima da funkcionišu, funkcionisaće. Kada ne budu mogla, verovatno će ishod biti stečaj,
a sa ona koja su atraktivna, koja mogu da budu interesantna, verovatno će kroz neki od, kroz proces privatizacije po nekom modelu naći novog vlasnika. Tu još samo treba pomenuti ovih desetak preduzeća koja su, sećate se, bila na početku godine proglašena, odnosno prethodne godine proglašena kao strateška. Najveći deo tih preduzeća danas nalazi se u PPR-u, poput, ne znam, Fama, poput Ikarbusa, poput Bora i tako dalje, poput Petrohemije. Sad smo rešili konačno posle deceniju ili deceniju i koji problem Galenike, našta je novog vlasnika, prodata je. Tu nas očekuje rešavanje PKB-a, tu nas očekuje rešavanje politike, doduše politika mislim da je ušla u proces UPPR-a. Takođe strateško preduzeće Jumko, koje je takođe ušlo u izradu UPPR-a s perspektivom da postane deo namenske industrije. I mislim da ćemo u nekom relativno pristojnom roku najveći deo ovih preduzeća da zatvorimo, odnosno da rešimo s njihov problem. Ali prosto rano pričati sad o tome kada će tako, to biti gotovo. Tako, neozbiljno bi bilo da bilo šta prognoziramo, jer ponavljam, mnogo je tu nasleđenih problema. I, znate, svaki dan se pojavi nešto novo, neki imovinski problem. Pa, pomenuli ste PKB, to je ovako jedna bolna tačka, tako. To je bilo i pre 2012. godine, ovako tema. I pazite, ozbiljni su izazovi. Tamo imate ne znam koliko hiljada grla. 50, 40 ili 50% beogradskog tržišta mleka se pokriva iz PKB-a. To je vrlo strateški bitno za razvoj i perspektivu stočarstva u Srbiji. Tog vida poljoprivredne proizvodnje, odnosno industrije ili kako god da ga ne zovemo. Zašto vi svakako dajete posticaj, o tome ćemo i pričati. Slažem se, ali u principu veliki su problemi. Jako je loše istorijsko nasleđe u ovim preduzećima i to opterećuje, suštinski to opterećuje njihovu perspektivu. Treba pomiriti naše želje, mogućnosti preduzeća, ali i želje kupaca potencijalnih, i da biste sve to ukrstili treba mnogo energije, vremena i pameti, i zato to možda ide tempom kojim bismo mi hteli da, ne onim tempom kojim bismo hteli da ide, ali u suštini ide. Pokazali smo da hoćemo to da rešavamo i definitivno ta preduzeća suštinski danas ne koštaju građane Srbije, odnosno budžet Republike Srbije, što je suština. Da. I to u suštini proizvodi sve ove pozitivne efekte o kojima pričamo, rast, suficit, smanjenje javnog duga, fiskalnu konsolidaciju i skok na svim. To je i novi zakon o privatizaciji od 2014. i on je mnogo me doprinuo da se stvari, eto, pomere sam procvetače. Tako je. Pomogao nam je da hrabrije, liberalnije uđemo u ovaj postupak, dao nam mogućnost da fleksibilnije pristupamo stvarima i s jedne strane da, znači, da fleksibilnije pristupimo stvarima, ali sa druge strane da državnu imovinu i državni interes zaštitimo. I mislim da smo to uspeli da pomirimo. Pravila su striktna, zna se šta su modeli, zna se šta su prava i obaveze potencijalnih kupaca, zna se šta su njihove mogućnosti kroz, recimo, otpis dugova koja preduzeće imaju prema državnim poveriocima kao neka relaksirajuća metoda u celom tom postupku. Tako da mislim da smo u velikoj meri iskoristili prednosti tog zakona, novog koji smo usvojili. Još jednom ću ponoviti da ne budem dosadan, nažalost, od babe ne možete da napravite devojku. Izvinjam se ako sam našao možda neko neprikladno poređenje. Ali razumljivo. Prosto je to tako. Danas ne možete da, znate, niko više na tržištu kapitala ili na tržištu uopšte u svetu, niko nije mutav. I ne možete mašine koje su stare 20, 30 ili 50 godina da mu prodate. Mašina koja za sat vremena proizvede 20 jedinica nekog proizvoda da se stavlja u paralelu sa mašinama koje za isti taj vremenski period proizvedu 2000 jedinica tog istog proizvoda. I onda mi živimo onim zabudama, ali znate, to su bile fabrike, pa mi smo radili, pa da, radili smo, ali pre 30 i 40 godina, danas to prosto nije rentabilno, nije održivo, tehnološki je potpuno zastarelo i to nije jednostavno proizvod. Ali svakako kada govorimo o privredi, ona je sada, za razliku od perioda, kažem, pre 2012. godine, oživljena. Ili polako, eto, pa, ali sigurno oživljena. Pa Tina, slažem se sa vama i parametri. Mislim da mi u Srbiji najmanje smo spremni da priznamo da se stvari zaista kreću u jednom dobrom pravcu. Nije moguće da se to intenzivno oseti, na primjeru svakog pojedinca.
šta sam hteo da kažem? Ja bih volao da možemo da imamo privredu koja će obezbediti 1000 ili 2000 mesta, mislim na platu. Prosto još uvek nismo na tom nivou, ali želim da još jednom podsjetim sve naše gledalce da smo nasledili državu sa 26% nezaposlenosti po istoj toj metodologiji. Danas je merimo između 11 i 12. To se zavisi od sezone, kada jeste gde zbog sezonskih poslova imamo veći broj zaposlenih, više angažovanih. Gomila mera koja su pratila i privredu i neke neprivredne delatnosti su omogućile da se to desi. I to zaista proizvodi efekte. Dosta od toga i predsednik, današnji predsednik, nekada premijer Aleksandar Vučić, govorio kroz plate koje smo, prosečnu platu u realnom sektoru, u javnom sektoru koje smo najavljivali, koje će se i do kraja ove godine po obećanjima ostvariti i koja nas u narednim godinama očekuju. Tako da sve to ukazuje da je privreda u Srbiji danas nešto drugo. Nas očekuju takođe nastavak tih strukturnih reformi kroz velika javna preduzeća koje su zaista neophodne, ali suštinski kada radimo godišnje analize zajedno sa Agencijom za privredne registre i kada pričamo o rezultatima sektora malih i srednjih preduzeća koji se u Srbiji pokazao kao najzdraviji, najvitalniji, upravo se tu prepoznaju i identifikuju najveći rezultati, najveći pozitivni efekti i u kontekstu rasta, i u kontekstu novoosnovanih preduzeća, ali i u kontekstu broja zaposlenih na godišnjem nivou. Hoću posebno da vas pitam, ali pre toga je jako bitno reći da svi ti ljudi koji su radili u fabrikama koje sada čekaju privatizaciju, nađen je način da se i oni zaposle, tako ili prosto ako neko kupi, preduzeće... Tako je. Sad ću vam reći, evo, da se iskoristim papirima. Recimo, uvijek se postaje pitanje šta se sa njima dešava i šta će se njima dogoditi prosto znate dok čekaju. Kako? Prvo, kada govorimo o zaposlenima u tim preduzećima, pre svega državnim preduzećima, starostna struktura zaposlenih je tu jako nepovoljna i nije baš uvek svako od njih u situaciji da nađe novi posao, nove fabrike, nove tehnologije, novo vreme verovatno traži i novi kadar, novi profil, novu kvalifikaciju i nije to baš uvek tako jednostavno. Ali šta je suština? Evo recimo ovde su brojke. Analizu portfelja privatizacije radimo na nedeljnom nivou. I kako se sad to kreće? Kada analizirate recimo datum 26.10.2017. Govorim tabelarni pregled preduzeća u postupku privatizacije. Imate 148 preduzeća, 50 koji obuhvataju 51.718 zaposlenih. Kako čistimo taj portfelj, taj neefikasni, loš portfelj, ovo o čemu smo govorili, pogledajte kako se broj u njemu smanjuje, a sa druge strane nezaposlenost u Srbiji opada. 51.718, ja vam govorim o ovome na nedeljnom nivou. 51.677, 50.211. Znači, iz nedelje u nedelju, kako se neko preduzeće iz našeg portfelja lošeg očisti, tako se broj zaposlenih u tom sektoru smanjuje, dok se paralelno na drugoj strani raste broj zaposlenih i nezaposlenost pada do 10-11%. Interesantno je to pratiti, obzirom da ranije neki tamo bivši ministri da pre 10 godina nisu vodili računa baš tako imali evidenciju u svakom trenutku što se dešava. Dakle, vi pratite proces do kraja. Podsjetit ću vas da smo mi pre par godina, kažem, kada smo nasledili ovih 556 preduzeća, u ovom korpusu imali 90 i nešto hiljada, pod znacima navoda, zaposlenih. I oni su se vodili u tim preduzećima, dobar deo njih nikada nije otišao na taj posao ili godinama nije otišao na posao. To je prouzrokovalo činjenicu da su, ono kako narod kaže, taksimetri radili. Znači, ljudima se isplatilo da budu u tom vakumu, u toj hibernaciji, da se vode kao zaposleni, da na kontu toga proizilaze neke obaveze, obično na teret države, a da su svi radili već nešto drugo. Neko je sad rekao, dosta, nećemo više da generišemo probleme i troškove državi, odnosno svim poreskim obveznicima, nego ćete, gospodo, za svoj posao koji radite da imate primanja, a ovu imovinu ćemo pokušati da stavimo u funkciju na jedan drugačiji način i neke nove ljude u toj imovini zaposlimo. I nama to, čini mi se, onako dobro ide za rukom, uvek može bolje, uvek može jače,
ali i ovo što smo do sada uradili, mislim da nam ceo svet priznaje kao vanredne ekonomske rezultate i mislim da bi svako ko je danas deo tima Aleksandra Vučića ili deo vlade u prethodne 2 ili 3 godine zaista treba da bude ponosan na tako nešto, ponosan što je ugradio u sebe u vanredne ekonomske rezultate. Evo, ono što je aktuelna tema već duže vreme, a evo ponovo je u žiži, je i RTB Bor. Evo i to da, kažemo, šta se tu dešava, za njega su zainteresovani tako i ruske i kineske kompanije. Nisu samo ruske, ali najviše. Samo kineske. Tako, one su najzbiljnije, najjače su. O, to je prosto tržište na koje i Srbija i računa, onako, negde najviše. Znate šta je tu? To su ozbiljni su to zahvati. Danas za takve projekte mogu da se interesuju samo oni koji imaju jako mnogo novca i oni koji uz novac imaju ogromno tržište. I nesumnjivo je da su to dve, da kažem, ekonomske sile, naročito oblasti energetike koje mogu da obezbede i novac s jedne strane i tržište. I videli ste kako smo rešili Železaru. To bi otprilike mnogo. Mnogi nisu verovali da će to biti rešeno. Da. Ja sam srećan što smo ih razuverili. Srećan sam što sam bio deo tima koji učestvovao u celom tom procesu. Zaista, to nije bilo jednostavno, nije bilo kratko, nije bilo lako, ali eto, uspeli smo. Uspeli smo, pre svega autoritet predsednika tada vlade, a onda eto, zalaganje svih nas koji smo se trudili da to ispratimo i da sprovedemo do kraja, s druge strane, prijateljstva Kine i njihova želja i opredeljenje da zaista imaju dobro i kvalitetno strateško partnerstvo sa Srbijom, napravili su dobru investiciju u Smederevo. Ono što je za nas jako bitno jeste i ova arbitraža koja je okončana, gde smo jedina država koja nema problem sa dampingom, i to će zaista u perspektivi našu železaru učiniti konkurentnom, odnosno kinesku železaru, kinesku-srpsku železaru, ako mogu da kažem, učiniti konkurentnim u odnosu na mnoge druge, i mislim da je to velika pobeda Republike Srbije u tom smislu. Ali da se vratim na Bor. Bor je takođe veliki izazov, podsjetiću vas, u Boru radi nekde oko 4000 ljudi, možda i do 5 direktno, više od 20.000 ljudi indirektno živi od Bora, i to je potencijal koji je veoma važan za celu jugoistočnu, no više za istočnu nego južnu, ali jugoistočnu Srbiju. Za nas je jako važno da obezbedimo tu dobrog strateškog investitora, strateškog partnera koji će u perspektivi da sve ono što je neophodno u kontekstu tehnološke i organizacione slike tamo promeni, iako je dosta stvari međuvremeno i promenjeno, da uz pozitivne trendove na svetskom tržištu bakra, to iskoristi, da zanovi sve što treba i da jednostavno Bor načini još jednim velikim zamajcem privrednog rasta i razvoja Republike Srbije. Podsjetiću vas da je tamo UPPR na snazi, da je UPPR potvrđen i mislim da Bor, ne mislim, nego ubeđen sam da će Bor, s obzirom da ima tekuće, pozitivno tekuće poslovanje, naći za sebe strateškog partnera i da ćemo taj posao okončiti upravo kao i da se prijatno iznenadimo kao za Železar. Pa znate šta, ono što je najvažnije je da Bor više opet vas i mene kao poreske obveznike ne košta ništa. Ne košta budžet Republike Srbije. Nemojte da vam govorim koliko je to bilo na mesečnom ili na godišnjem nivou u njihovo vreme. Danas to više nije slučaj i mislim da smo i na to jako, jako ponosni. Ja zaista verujem da ćemo smoći snage da rešimo ovaj problem. Evo, dotakli smo se teme i malih srednjih preduzeća, razvoja malih srednjih preduzeća. Srbija ima i strategiju, što je jako važno za razvoj malih i srednjih preduzeća. I da kažemo o tome, vi stalno pozivate, koliko sam videla i na sajtu, da se konkuriše. Jeste, ostalo nam je nešto nepotrošenih para. Nije to baš nešto, ali dosta smo para potrošili, nekoliko programa kroz koje smo stavili na raspolaganje vrlo, vrlo povoljne sredstva malim i srednjim preduzećima. Jedan od programa koji smo onako pompezno najavljivali na početku godine, odnosno na početku decenije preduzetništva, 2017. godine je ostao nerealizovan i negde oko 240 miliona dinara bespovratnih sredstava je ostalo nepotrošeno.
i ovu priliku koristim da i ovaj zdravi, realni sektor ovde, to preduzetnički duh koji postoji u Pazovi, u celom Sremu, pozivam sve male, srednje privrednike i preduzetnike da iskoriste tu mogućnost da apliciraju kod Fonda za razvoj, da se informišu na sajtu Ministarstva privrede i povuku sredstva koja su jako, jako povoljna. Podsjetiću vas da je kroz razvojni program ovom sektoru na raspolaganju kreditna linija gde je 80% sredstava pozitivan, odnosno povoljan kredit Fonda za razvoj sa kamatnim stopama od 1,5 do 2,8% na 10 godina, sa godinom dana grejs perioda, u zavisnosti od sredstva obezbeđenja i 20% je bespovratnih sredstava. Tako da kad uzmete obzir i tih 20% bespovratnih sredstava, prosečna kamatna stopa vam padne na 1,5%. I morate da se složite samo da tako nešto za malo, za srednja preduzeća ne postoji ni u jednoj komercijalnoj banci, odnosno poslovnoj banci. Ali ono što je jako važno jeste da se kaže da je najširi mogući spektar i opreme i usluga moguće nabaviti kroz ovaj kredit. Znači, možete da rekonstruišete, da gradite, da sanirate svoje poslovne osnovna sredstva, zgrade, objekte, da nabavljate opremu, polovnu, novu, softvere, vozila. Znači, čak i... Ali su i uslovi lakši, je li tako, sada za dobijanje tih podsticaja? Pa... Prosto su pojednostavljeni, kako bih rekao. Mi smo se potrudili, znate, potrudili smo se da se približimo i gledamo da na jednom kvartalnom nivou analiziramo šta su slabosti programa u vremenu kada ga sprovodimo. I mislim da ćemo se sad za narednu godinu kroz isti program opet kroz još relaksiranije uslove i jednostavnije uslove približiti sektoru malih i srednjih preduzeća isto ova sredstva im staviti na raspolaganje. I imat će tu programe koje će sprovoditi direktno ministarstvo, bit će tu programe koje će sprovoditi Razvojna agencija Srbije, regularni, odnosno konstantni programi Fonda za razvoj. Znači, bit će dosta novca, moći će da se obezbede sredstva i za start-up, odnosno za početni biznis. Privreda definitivno u ovom trenutku neće biti bez novca, jako je bitno samo da se ljudi interesuju. Dosta tog javljanja ili nejavljanja je posljedica neinformisanosti. Ja ih evo pozivam da se javljaju i u Ministarstvu privrede i u sve agencije. Prosto se da kažem, vi pozivate stalno ljude da dođu, bukvalno ih zovete, a ranije nisu mogli da se informišu i to je bio jedan od velikih problema. Dakle, oni nisu ni, ne znaju, uopšte ljudi ne znaju gde treba da konkurišu, za šta, kako, ne mogu da dođu, prosto su bili nedodirljivi. Pa znate, Tina, treba će nam... Tako da je ovo sada sjajno, stvarno. Treba će nam neko vreme da tu svest preduzetničku do kraja menjamo i da je unapređujemo ili svakog dana podižemo na jedan viši nivo. A i vi ste stalno na terenu, to znam, sa građanima. Pa eto, trudim se, znate. Ste bili državni sekretar u regionalnom razvoju, jeste. Jeste, za lokalnu samoupravu i negde dobro i poznajete tu svakako materiju. Ekonomista ste po zanimanju, tako da sve to ima vez. Mnogo smo zaprložili ceo sistem. Mm-hmm. Znate, vi imate gomilu institucija koja u prethodnom periodu ili godinama, deceniju i po apsolutno ničemu, sem nekim prizemnim i privatnim stvarima nisu služile. Od regionalnih razvojnih agencija do klastera koji su postojali samo na papiru, inkubatora. Imali ste ceo regionalnih privrednih komora, kancelarija za lokalni ekonomski razvoj. Znači, imali ste jedan veliki sistem koji... Dobro, služile su za političko zapošljavanje i rodinsko. Tako je, koji je stajao na papiru. Nije baš da nisu ničemu služile. Da li to danas radi onako kako bismo mi hteli? Sasvim sigurno da ne. Koliko bismo hteli? Ali bude se ljudi, evo i komorski sistem, verujem da će polako da se sređe i sa novim zakonom, i sa novim pristupom centralne, odnosno privredne komore Srbije, pa naniže, mislim da gospodin Čabiš tu dobar posao radi. Lokalne samouprave moraju ili se trude da prate politiku vlade Republike Srbije, menjaju svoj odnos prema privredi, prema svojim privrednim i ekonomskim potrebama. A i vi ih svakako pratite. Trudimo se da ih pratimo, ali trudimo se i da ih stimulišemo, da dajemo impulse, da ih usmeravamo onoliko koliko je to moguće, da se ponašaju odgovorno i da svoj novac koji, opet kažem, imaju na raspolaganju kroz lokalne budžete stavljaju na raspolaganje privredi
na adekvatan način i što je to više moguće. I mislim da je i Stara Pazova, naročito Stara Pazova, ali i ceo Srem pravi primer dobre prakse i to možemo, ako ste zainteresovani, kroz brojke da pođemo. Ja sam se malo spremao za ovu, ja bih voljela, eto, da za ovu emisiju. Ste nam doneli ove neke podatke. I ovo je sve, kako da ne, i ovo je sve nešto što je izašlo iz Ministarstva privrede i opet kažem, možda na najbolji način, najkonkretniji način na upipljivu ilustruje naš odnos prema privredi i naš odnos prema lokalnim samoupravama koje razumeju šta je politika vlade i žele da je spuste na lokalni nivo. Recimo, samo u 2017. godini Ministarstvo privrede je obezbedilo za opštinu Stara Pazova kroz 1, 2 i 3 projekta 60 miliona dinara, na sve to Stara Pazova je obezbedila 80. Znači, radili smo uređenje centra Vojka, rekonstrukcija gradskih ulica u Staroj Pazivi, radili smo, odnosno radit će se rekonstrukcija centra Novih Banovaca, takozvana druga faza, pošto je opština odradila prvu, tako je, to se sad radi. Očekuje se uvođenje u posao izvođača radova svakog dana i izgradnja saobraćajnice, ulica glavna u okviru centralne radne zone. Znači, samo u ovoj godini, 2017. je potrošeno ili su započeti projekti u vrednosti od 140 miliona i koji će se okončati u sledećoj godini. I to je podržalo Ministarstvo privrede. Kada govorimo o okrugu, to je grad takođe Sremska Mitrovica, gde smo u istom ovom vremenskom periodu angažovali oko 100 miliona zajedno Ministarstvo privrede i opština, gde je Ministarstvo izdvojilo 42 miliona, opština 58 miliona. I u 2016. godini u zajedničkom partnerskom odnosu smo realizovali projekte u vrednosti 31 milion dinara, i to izgradnja ambulante u seoskom naselju Bešenovo, izgradnja saobraćajnice sa priključkom na put za radnu zonu Jezero. I tako dalje, da ne čitam od opštine, tu je opština Pećinci, tu je opština Ruma koja je takođe oko 85 miliona angažovala u 2017. 16. i 15. i tu smo se uglavnom koncentrisali na projekte koji se odnose na Rumsku petlju, a opet Rumska petlja je središte poslovne, odnosno industrijske zone u Rumi, gde su došle silne investicije. Mislim da je 9 projekata koje smo podržali kroz proces. Oni su svakako infrastruktura, nešto što je... Tako je, što prati ovaj ekonomski razvoj i rast. Tako što je uslov prosto da investitori dođu. Tako je, preduslov da investitori dođu tu. Tako da, u Sremu se možda, evo, u Srem sa ovim opštinama je možda jedan od ozbiljnijih ili lepših primera kako i kojim putem jedna država treba da ide. Evo, ono što je sjajno je i to što ste, kada je reč o podsticajima za male i srednje preduzeće, stavili akcenat na nerazvijena područja. E sad, kao što sam i rekla, stalno ste na terenu. Koje su to područja najugroženija? Gde je tu najviše potrebno? E, tu je područje sa kojeg ja generički dolazim, to je moj jug Srbije, ali verujte mi, ja sam neko ko, kao što ste rekli, na terenu i ko definitivno posle ovih 5 godina mandata vlada Aleksandra Vučića i sada Ane Brnović, koje definitivno, to će istorija zabeležiti, promenili su sliku juga Srbije. Podsjetiću vas da će u 2017. i 2018. godini samo u gradu Nišu, odnosno u ovoj i naredne dve, pošto su trogodišnji projekti, u gradu Nišu biti zapošljeno kroz ovih 7 ili 8 velikih investicija, oko 7-8 hiljada ljudi. Pa kad na to dodamo Leskovac, pa kad na to dodamo grad Vranje i sve lokalne samouprave koje gravitiraju u ova tri okruga, podsjetiću vas za Leoni, u Prokuplju i Medveđi, odnosno Merošini, izvinjavam se, i Žitorađi, u Doljevcu, ja mislim da je u ovoj godini potpisano ugovora da se na celom jugu Srbije u naredne tri godine zaposli samo u tom sektoru oko 15.000 ljudi, odnosno 15.000 novih radnih mesta. To je nešto što, znate, samo oni koji su patološki ostrašćeni, koji neće i ne žele, koji se prave, ne znam, da ne vide, ne mogu da ne vide i ne priznaju. Podsjetiću vas na autoput koji se privodi kraju do Preševa, koridor 10, koji
svaki, pazite, na dnevnom nivou se tamo vide intervencije u prostoru. Danas je jedno od najozbiljnijih evropskih gradilišta, gradilište kroz Grdeličku klisuru i to je nešto kroz ja, kroz put kojim ja prođem bar dva puta ili tri puta nedeljno. I svaki put kad prođem, to su prostor potpuno drugačije izgleda i to je od velikog značaja za ekonomski razvoj tog dela. Podsjetit ću vas da je stvar na jugu Srbije politički stabilna i da upravo zbog te stabilnosti ljudi pokazuju sve veće interesovanje. Imaju sreću da imaju vas, tako da ćete da rešite kožno. Postidit ću se da vam kažem nešto. Ja sam samo jedan mali šraf i vojnik. Politika koju je čovek koji nas vodi uspostavio je definitivno. Znate, Aleksandar Vučić je premijer tada bio, sada predsednik Republike Srbije, koji je više puta posetio jug Srbije nego svi zajedni premijeri u 30 ili 40 godina. Ma šta opozicija pričala? To je prosto tako. Prosto je tako. Ja sam svedok svake te posete, bio sam dole, znam šta smo sve uradili. Obišli smo sve zajedno. Obišli smo zajedno i Lebane, i ne znam, Bojnik, i Vlasotince, i Vladičin Han, i Vranje, i Vranjsku banju, ne postoji Surdulicu takođe, ne postoji, znači, mesto gde nismo otišli, gde predsednik gotovo da nije bio, ali sva ta mesta danas drugačije izglede. I jako je bitno, znate, ti regionalni dispariteti se u stvari smanjuju tako što se podižu nerazvijeni. Vi ne možete regionalne razlike i nejednakosti da menjate tako što ćete zaustaviti rast onih koji idu napred i koji su najbolji. Ne nego pokušavate sa onim najslabijim da ih stižete. To je taj ravnomeran razvoj. To se danas u Srbiji dešava. I evo sad, ja da ne pričam više možda nego što bi trebao, ozbiljno se investicija najbolje za Kraljevo. To je opet nerazvijeniji deo Srbije, zapadna Srbija. I Kraljevo će biti jedna dobra investicijona destinacija, bit će dosta priča oko toga, tako da... A bilo je najave i za Zrenjanin, koliko znam, predsednik je najavio i kineske investitore, da je vrlo moguće da će doći u Zrenjanin, kada govorimo o Vojvodini sad. Moguće, tako, ali Vojvodina je od Novog Sada, ne znam, Sombora, pa evo sada pominjete i Zrenjanin, Bečej, Subotica, i Nova Vojvodina zaista nije ostala, što se kaže, bez podrške, bez investicija, bez podsticaja. I mislim da se sve dešava onako kako bi trebalo da se dešava. A možda vas pitam i za zapadnu Srbiju, prosto ja sam odatle, eto, moram, prosto mi se nameće da kažem šta je sa Valjevom, sa tim krajevima tamo. I tu je dosta bilo problema, evo, kada već govorimo o privatizaciji preduzeća na početku, i tamo je bilo dosta... Pa podsjetit ću vas da je Gorenje ranije došlo u Valjevo i to je dobra investicija. Dobro to je da oni su još u periodu monitoringa, mi imamo obaveze prema njima, isplaćujemo te podsticaje shodno tranšama, odnosno shodno ugovorima. A i Krušik radi sada ponovo. Krušik radi, to je tačno. Evo, imamo zainteresovanje za Valjevsku pivaru. Onda imate u Šapcu Jozaki koji je došao. Mislim da predsednik želi da locira jednu ozbiljnu veliku investiciju u Loznici. To će biti za taj kraj od velikog značaja, ali tu su i Užice, tu je i Čačak. Će prosto sve biti pokriveno. Koji žive i koji rade. Tako da, znate šta, voleli bismo svi da to bude odjednom, da presečemo život ovako. E, tako je bilo do juče, sad će biti nešto drugačije, ali prosto ne. Dolazak jednog investitora jako, jako mnogo energije, vremena i angažovanja iziskuje od nacionalnog do lokalnog nivoa. Nije jednostavno, ali jako bitno da se radi. Jako bitno da na lokalu to prepoznaju kao potrebu, kao interes i da budu posvećeni tom poslu. Sad, kada reču o subvencijama, prednost imaju oni koji se bave poljoprivredom, je to tačno? U našem sektoru ne. Znači, kada govorimo o subvencionisanju proizvodnje poljoprivredne, za to je pre svega zaduženo Ministarstvo poljoprivrede i to je dobro. Ne preklapamo se i kad je takva situacija, onda nemate prostor i mogućnost da pogrešite. Mi jesmo omogućili izmenama zakona o ulaganju, a posledično tome izmenama uredbe kojom se regulišu podsticaj, mi jesmo omogućili da se i u oblasti poljoprivrede obezbeđuju podsticaj, ali ne za primarnu poljoprivrednu proizvodnju,
nego za prerađivačku industriju u poljoprivredi. Tako da to jeste moguće kod nas. Recimo, podsjetit ću vas da smo podsticaje dali kompaniji Linea Verde u Rumi koja se bavi poljoprivrednom proizvodnjom, ali ne samo primarnom, nego i preradom poljoprivrednih proizvoda. I tako dalje, i tako dalje. Pa, podsjećamo ili verujemo da će i neki drugi veliki investitori oblasti, podsjećam vas na Ferrero Rocher, odnosno u Somboru gore i tako da. Znači, to su sve kompanije iz našeg portfelja koje se bave poljoprivredom, ali ne bave se primarnom poljoprivrednom proizvodnjom, nego preradom u poljoprivredi. Evo, kada smo u početku emisije pomenuli pozitivne signale sveta za sve ono što radi predsednik Srbije, ne mogu da vas i ne pitam koliko će otvaranje pregovaračkih poglavlja prosto doprineti razvoj privrede i koliko će povoljno uticati na sve to. Sad ću vam reći, mi kao narod moramo da zauzmemo jedan realan, racionalan odnos prema svemu tome. I možda nekom tamo privredniku ili proizvođaču, kad čuje to na televiziji, radniku u fabrici, ne znam, bilo kome penzioneru, otvaranje poglavlja ne znači ništa. Da, delo apstraktno su više. Tako je, neopipljivo, ne može da ga opipa pod prstom i nije važno. Međutim, suštinski, to podrazumeva dve stvari. Sa jedne strane, vi usklađujete svoje zakonodavstvo sa zakonodavstvom Evropske unije. I mi kad govorimo o ekonomiji, o privredi, ne možemo da ne kažemo da su oni, ajde da ne budem sad neokusan, ali da neki 2 ili 3 koraka ispred nas. I veoma je važno da ono što reguliše oblast ekonomije i privrede u državi uskladimo sa standardima koji su tamo uspostavljeni, provereni, na snazi su i pokazali su se kao kvalitetni i efikasni. Znači, sa jedne strane, vi svoja pravila ponašanja na tržištu, u ekonomiji, u privredi usklađujete sa pravilima koja su primerena, odnosno koja su uspostavljena u najmoćnijim ekonomijama sveta. Ili prvo Evrope, evropskog kontinenta, a zašto ne reći i svete kad govorimo, ne znam, o Engleskoj, kada govorimo o Nemačkoj, kada govorimo o Francuskoj, kada govorimo o Italiji, Španiji, ipak su to ekonomije među prvih 10-20 ekonomija sveta. Znači, to je bitno da standarde koji tu privredu uređuju u tim zemljama pokušavamo da donesemo, da ispostavljamo u našu ekonomiju i naš poslovni ambijent, s jedne strane. S druge strane, znate, nijedan investitor iz tog sveta neće doći ovde, makoliko mu interesantno finansijski bilo. Tačno je to da oni ovde imaju možda povoljniju cenu radne snage. Tačno je to da im je ovde jeftinija struja. Tačno je to da su poreske stope ovde niske. Ali im je jako bitno da osjećaju pravnu, finansijsku i političku sigurnost ovde. To objašnjava i činjenicu da je dosta nemačkog kapitala, tako je, i nemački, i austrijski. I oni su jako dobar primer, da. Tako je, i nemački, i austrijski, i neki drugi, iz nekih drugih francuskih kapitala, tu gotovo da nema zemlje iz Evropske unije koja nije ovde došla i investirala, ali, znate, oni osjećaju sigurnost i oni znaju da će pod istim pravilima, ali pod povoljnijim uslovima, svoj novac investirati ili preneti iz Nemačke, lupam, nije bitno, iz Francuske i Nemačke i doneti ovde. Zato su nam poglavlje bitne. Kada otvorite poglavlje, znači da ste neku oblast usaglasili od početka do kraja i da ista pravila koja važe u zemljama Evropske unije važe i kod vas. I to onome ko želi ovde da investira, da ulaže i da otvara nova radna mesta, daje i pruža jednu sigurnost s jedne strane i kvalifikuje vašu državu kao dobru i pozitivnu investicionu destinaciju. Zato su nam poglavlje bitne. Zato nam je bitno da se usaglasimo, zato nam je bitno da nam oblast po oblast prihvate i priznaju da su pravila kao i u tom uređenom svetu i to je nešto zbog čega će i onaj penzioner, ali i onaj radnik u fabrici sutra moći da osjeća i finansijsku, ali i svaku drugu pravnu sigurnost. A penzioneri sve najbolje razumeju, to smo videli kada je bilo smanjenje plata i penzija zapravo. Oni su najviše i verovali u te ekonomske teške mere koje su morale biti donete. Znate šta, oni su i najiskusniji. Nije seda glava, ne seda kosa na glavi džaba. Znate, oni su najbolje razumeli u kakvoj situaciji su nas prethodnici doveli, dokle su nas dosovski režim i demokrate dovele, koliko smo blizu bankrota bili i šta bankrot u suštini podrazumeva.
i razumeli su najbolje zbog iskustva koje imaju da vredi podneti žrtvu zbog pre svega perspektive i ovih godina u kojima će i oni osetiti pozitivne efekte odricanja za kojim su posegli, ali svakako nisu bili sebični, mislili su pre svega o nama. Mislili su o jednoj izvesnosti i stabilnosti koju će ostaviti meni, vama, sutra našoj deci, a ja verujem da, da nikada izazovi i slabosti sa kojima smo se suočili, sa kojima smo se obračunavali, neće biti stvari kojima će se baviti moja i vaša deca. Zašto vam to kažem? Znate, mi nemamo prava i naši penzioneri su se u tom smislu podneli odgovor. Vi i ja nemamo prava da uskratimo pravo na kvalitetan život našoj deci. Šta kažem vrlo konkretno? Ne mogu ja da donosim danas odluke i da uskratim mojoj deci pravo na kvalitetno obrazovanje, na adekvatnu zdravstvenu zaštitu, na adekvatnu socijalnu zaštitu, na adekvatnu kulturnu nadgradnju, zato što ću danas da povlačim kredite za besmisao, da ih natovarim njima na leđa, da ih oni sutra vraćaju, da ja ne znam zašto sam te kredite povukao. Tako da penzioneri su tu vrlo, vrlo dobro razumeli u kakvom problemu se država nalazi, prihvatili da teret, najveći teret podnesu oni. Mi smo danas finansijski stabilni, to nam ceo svet priznaje. Mi danas imamo viškove koje možemo da rasporedimo u najavljena povećanja plata. A bez podizanja kredita? Bez kredita. Znači, iz realnih izvora, iz izvora koji se obezbeđuju kroz rad, kroz brodnju, kroz pozitivne, kroz rast industrijske proizvodnje, kroz rast izvoza, kroz pozitivne trgovinske bilanse i suficite koje se ostvaruju kroz racionalno trošenje novca. I predsednica Saveta stranih investitora izjavila nedavno da je vlada Srbije poslednjih godinu dana ostvarila dobre makroekonomske rezultate. Evo, citiram izjavu od početka do kraja i evo tu da pomenemo i smanjenje javnog duga. Znate šta znači oboriti trajektoriju javnog duga? Ministar Knežević je prisustvovao tako, tako u tom događaju. Iz ovakvog položaja u ovakav položaj. Mi smo dostigli javni dug, čini mi se da je učešće javnog duga u BDP-u 90%. Da bismo to danas sveli na nekih 60% sa tendencijom da to nastavlja da se smanjuje. I to je nešto na čemu bi mnoge evropske najrazvijene zemlje pozavidele. A mi smo to uspeli da uradimo i to smo uspeli da uradimo i bez zaduživanja, bez nekih iracionalnih poduhvata i poteza. Opet onim što ste pomenuli malo pre. Strpljivošću, štednjom, odgovornošću i strogom kontrolom trošenja javnog novca. To može da se uradi, pokazali smo. Kada se na sve to dovežu i pozitivni pomaci koji će se desiti u realnom sektoru, strukturne reforme koje će dohvatiti javna velika preduzeća, mislim da će perspektiva u tom kontekstu biti još bolja, još kvalitetnija i znate, ovaj trend promena i pozitivnih i afirmativnih stvari definitivno u Srbiji više niko neće moći da zaustavi. I evo u prilog toj činjenici da kažemo i da ste pustili saobraćaj put na relaciji Veliko Laule, Malo Laule. Ja, kako ste se to setili? I šta će ta investicija značiti za nas? I samo da napomenemo, to nije ono presecanje vrpce predizborno, to je prosto vi samo radite, to je sklopu vaših aktivnosti. Obično kažu da se presecaju te vrpce pred neki izbor. A nema tamo izbora. Tamo su izbori prošli i ja sam 2014. godine bio u Petrovcu. To je opština Petrovac na Mlavi. Ja prosto da kažem gde se nalazi osobećanica za građane koji ne znaju. Tako, u opštini Petrovac na Mlavi. Ali zašto je ona bitna? Ono što je neekonomska kategorija. To je da su 30 godina te ljude lagali da će im to uraditi. 30 godina? 30 godina su, pazite, to su rekli njih, 200 ljudi iz tog sela su bili. Kako moguće da neko veruje u laž 30 godina? A znate šta? Kod nas je sve moguće. Ja ne bih time da se bavim. Znači, ja interpretiram... A bilo je sredstava, pretpostavljam, samo nisu utrošeni ili tako tamo gde znate, treba. Ja interpretiram ono što sam tamo čuo. Ja sam bio zbunjen kako su me tamo dočekali.
uopšte nisam, ja nisam shvatao značaj onoga što je ministarstvo privrede tamo uradilo. Mislim, prosto pričali sa običnim građanima, šta su... Znate, ali kad vas neko dočeka kao, ne znam, kao da ste oslobodio tamo, u jednom trenutku mi je bilo i neprijatno. Pa to su bine, pa to bila muzika, pa to je kulturno-umetnički program. Znate, zaista budete srećni što ste deo toga, što ste uradili nešto i vidite da to ljudi priznaju, da su, zaista su srećni zbog toga. To su dva povezana sela u opštini Petrovac, ali zašto su bitna? Zato što povezuju ne samo dva sela, nego povezuju dve opštine. I onda se nalaze se na putu kojim se ide za turističko mesto, Ždrelo mislim da se zove, u opštini Petrovac, što predstavlja jedan regionalni turistički brend ili turističku ponudu. I njima je s tog aspekta mesto značajno. Pa mi smo uspeli da povežemo dve mesne zajednice, dve opštine, znači istim putem mesne zajednice, da je dve opštine i da faktički funkcionalnijim učinimo ceo okrug. Od Svilajnca, Petrovca, Požarevca, sve opštine smo nekako uspeli da uvežemo. I to je bio samo deo projekta koje je ministarstvo sufinansiralo. Radili smo 10 lokalnih puteva. I jedan ili najvažniji od tih 10 lokalnih puteva je upravo bio ovaj. I ono što je jako dobro, što su novo rukovodstvo u Petrovcu je prepoznalo šta treba i čime treba da se bavi i za sledeću su godinu konkurisali, aplicirali sa projektom u kom će raditi 16 lokalnih puteva u 8 naseljenih mesta. I kako mi da okrenemo glavu i da u narednoj godini finansiramo taj projekat? I naravno da hoćemo. Danas kada pričamo o Petrovcu, ali opet, eto, Srbija je, i to je deo Srbije koji nema baš visoke statističke brojke i pokazatelje, ta istočna Srbija, Braničevski okrug. Petrovac je opština koju danas, u odnosu na 2014. godinu, kada sam prvi put bio, ne možete da prepoznate. Ja vam toplo preporučujem da odete, da vidite kako je grad čist i uređen. I kako je malo vremena, malo energije i skromnih finansijskih sredstava trebalo da jednu opštinu u jednom pojavnom smislu potpuno promeniti. To je sjajan projekt. Sada će prosto i turizam se tamo poboljšati zahvaljujući ovoj investiciji, što negde i jeste cilj. Evo da kažemo i Kruševac je čuveni IMK 14. oktobar, ono funkcioniše tako, i Terastilo Leskovcu, to su dve isto... 14. oktobar, do kraja ove godine bi 150, odnosno 140 ljudi trebalo da radi. Tatra je ušla, kao što znate, 14. oktobar je doživio tu sudbinu koju jeste u portfelju jednog od preduzeća koje smo imali. Otišli su u stečaj. Uspeli smo, eto, da kroz tečaj to prodamo. Ozbiljen je investitor Tatra, znate svi koje. Njihove ambicije su zaista velike i ja verujem da će po realizaciji svega onoga što su najavili kao projekat Kruševac, odnosno 14. oktobar, doživjeti sa svoj puni sjaj koji je nekada u nekoj tamo istoriji našoj bližoj. I Kruševac sada ide potpuno drugačije. I Kruševac jeste potpuno drugačije. Mislim da je gospodin Gašić najprej kao gradonačelnik Kruševca utabao taj put, krenuo je, postaje njega, nažalost, sada preminuli gospodin Dragi, je to nastavio da radi dobro. Kruševac je zaista umio svoje lice, potpuno jedan drugačiji grad. Ovo je nešto pored Kromberta, Schuberta i svih onih investicija koje su u ranijem periodu desile malo. Mislim da je to velika stvar za Kruševac i mislim da će biti vremena kada ćemo zaista moći da sa osmehom sumiramo rezultate i tamo. I na čemu Ministarstvo privrede trenutno radi, šta je u planu i da li ćete još da otvarate neke... Jao, znate kako, mi smo zaista u ovom trenutku Ministarstvo privrede ima negde aktivnih oko 100 projekata na teritoriji cele Srbije i pohvalit ću se činjenicom da ćemo i u narednoj godini otprilike imati negde oko 1,5 milijardi dinara da stavimo u funkciju, da angažujemo se još toliko sredstava od strane lokalnih samouprava kroz program rekonstrukcije, odnosno obnavljanja lokalne i regionalne infrastrukture koju sprovodimo sa Evropskom investicionom bankom. I
mislim da će to, mi ćemo iskoristiti sada kraj godine kad neke rezultate sumiramo da predstavimo šta smo sve uradili, gde smo sve prisutni i o čemu, šta sve radimo i čime se sve u tom kontekstu bavimo. Nastavit ćemo tu deceniju preduzetništva. Rekao sam malo pre da ćemo napraviti još pristupačnije i fleksibilnije kreditne linije, nešto direktno iz ministarstva, nešto u saradnji sa Razvojnom agencijom Srbije, opet nešto u saradnji sa fondom, uz sve redovne linije koje oni imaju u svojoj ponudi. I svakako nastavit ćemo da se bavimo ovim portfeljom koji je možda najmanje popularan, ali koji u suštini po, na neki način predstavlja najveći izazov ovog ministarstva. Jako je važno da kažemo da ćemo nastaviti sa korporativizacijom javnih preduzeća. Mislim da smo zapažene i značajne rezultate u tom smislu postigli. Podsjetit ću vas da smo pre dve godine uveli one obaveze sa 19 tačaka, smernice u 19 tačaka kojima javna preduzeća moraju da se rukovode kada kreiraju svoje programe poslovanja i finansijske planove za naredne godine. Malo ćemo ih pojačati sa nekoliko tačaka u sledećoj godini. Nastavljamo zajedno sa Svetskom bankom da radimo na izradi smernica oko uvođenja principa korporativnog upravljanja preduzeća. Radimo program za licenciranje ljudi koji će biti u organima upravljanja tih preduzeća i čini mi se da će sve to dati jedan veći i veliki doprinos u reorganizaciji, u finansijskom i tehnološkom zanavljanju, sređivanju i afirmaciji javnog sektora u Srbiji. I evo za kraj moram da vas pitam, mi očekuju nas gradski izbori, redovni, a za vanredne parlamentarne još uvek ne znamo da li će biti, pa samo jedan komentar na to kako su vaše očekivanja, a kad govorimo o Beogradu, ne možemo da pomenemo Beograd na vodi gde se definitivno radi i ako radi opozicija stalno govori da je to samo deklarativno da. Biće svega da u Srbiji ipak nema opozicije, ali Beograd na vodi svakako niče i sve je lepši i lepši. Dobro, vi ste funkcionalni Srpske napredne stranke, prosto moram da kažem opozicija. Ja sam tako i s ponosom kažem da da je nešto na što svaku u Srpskoj naprednoj stranci danas Beograd na vodi je nešto na što moramo da budemo ponosni. Znate, opozicija mora da se bavi svojim poslom. Bilo bi mnogo korisnije za sve nas, pa čak i za nas u Srpskoj naprednoj stranci, da su malo kreativniji, odgovorniji, ozbiljniji. Zašto ima smeta što Beograd se odliči na jedno veliko gradilište, kad to stvarno izgleda? A zato što su oni majstori haosa, destrukcije i neukusa. Znate, kad nešto dovedete u red i postavite principe, temelje ili napravite i načinite lepim, to je prostor i ambijent u kom se oni ne snalaze. Ali oni tu žive. Malo je to sve. Ne bih sad da se, jedva sam se zadržao da ne kažem ono što sam teo, neka žive. I bio bih srećniji, ja verujem i mnogi drugi, da malo manje, oni istovremeno žive u dva mesta, žive u Beogradu i u Zabludi. Uži Beogradi i zabludi i, znate, mržnja je loša stvar. Ja sam dugo godina u politici, bio sam i u poslednik opozicije i bio sam i na lokalnom i nacionalnom nivou vlasti, opozicija. Da, a i vas su nešto često napadali, valjda to ide proporcionalno sa vašim uspehom i to koliko radite, onda mora da ide prosto i napadi. Brinuo bi se da su me hvalili oni koji su me prozivali. Kada bi me oni tapšali po ramenu ili oni pozitivno ocenjivali to što radim, onda bi zaista imao razloga da se brinem. Ovako ne, zadovoljan sam što sam deo vlade, deo tima, deo politike koja je sve ove promene i reforme. I što imate punu podršku i vlade za sve što radite svakako? Pa ja se nadam da je tako, ali da se vratimo na Beograd, ja zaista očekujem da će Beograđani umeti u martu da ocene sve ono što treba da ocene. I Beograd na vodi, mislim da je Siniša Mali bio sjajan gradonačelnik, da i dalje tu po funkciju i posao obavlja kako treba. Politika i principi koje je uspostavio dali su sve svoje efekte i pozitivne rezultate u Beogradu i jako je važno da se ta politika nastavi. Beograd nikada lepše, posljednje decenije pre dve nije izgledao i ja zaista verujem da će to biti
verifikovano kroz izborni rezultat na gradskim izborima, a ako me pitate za parlamentarne izbore, organi stranke će doneti adekvatnu odluku, uopšte ne sumnjam to. Hvala vam puno što ste bili i gost emisije Komentar. Hvala vama što ste me pozvali i biće mi drago da se odazovem sledeći put. Poštovani gledalci, hvala što ste bili i večeras sa nama. Vidimo sledeće nedelje, prijatno večer.